Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete adaptaciju kombajna. U ovom klipu pokušat ću u najkraće mogućem, kako kažem, da sabijem ovo vreme, da tu adaptaciju koju ćete čuti koliko traje po Miretovoj proceni, znači da je sabijem u nekih 30-35 minuta, gdje biste mogli da vidite kako to izgleda i gdje biste uz pomoć tih naših, kako kažem, uputstava uspjeli sami da uradite adaptaciju New Holland kombajna, znači pripremu za pšenicu, pribacivanje kombajna za rad sa kukuruza na pšenicu. Mi treba da radimo standardnu adaptaciju kombajna. Kao što vidite, kombajn je prilično prljav, ali nema veze, to je kako jeste stanje. Radimo u ovoj mojoj šupi, tu je malo nered, ali nećete nam zamjeriti. Mi smo se klasično pripremili kao i obično sa alatima našim. Mire i ja radimo adaptaciju, mi obično to radimo, koliko mi redno? 4 sata, a? 2,5-3 sata, evo kaže majstor Mire, pa ćete sada vidite dalje. Znači, krećemo od nule i sve ćemo snimamo. Adaptaciju krećemo obično od grla, znači skidamo blinde koje su od jesena sam služile za vršidbu kukuruza. To ćete sada vidjeti kako to izgleda, znači otvaramo prvo i ovaj poklopac. Također treba da se otvore ovih poklopci sa strane, to ću ja sada da uradim, neću čekati Mireta, to mi treba 13 ključ. Malo je nezgodno raditi i snimati. Kao što vidite, ovdje kombajn nije toliko prljav. Izduvanje malo gdje je bilo masti lepilo je, ali ništa strašno. Uglavnom, adaptaciju sam ranije plaćao. Radili su mi majstori iz Agrogloba i oni su ok, međutim, pošto sam ja već od ranije znam, radio sam na svom starom Zmaju adaptacije i nije mi problema, Mire je majstorčina za te stvari, tako da sam rešio da ipak to ne plaćam, da pokušam bar nešto da uštedim. Otvaram i ovu stranu i krećemo. Ajde. Znači, počinjemo skidanje ovog poklopca. Dok sam ja ovo podizao, vidite, Mire sada skida ovaj poklopac i tu ćemo doći do... Ajde, digni, pošto jebi ga jednoj ruci, držim kameru. Pusti, pusti. Mozak mi uopšte ne radi. A ovaj diže prašinu. Stani. Može. Što to struže, Mire? Unutri nešto koje struže. Pa kad okrećem. Evo, čuješ? A to je kaiš izgleda, a? Ne, to je lanac neuvršene mase. Moguće. Da okrećem.
Jesu to bez matica? Daj ti šapovo. Da sam krasko. Ne zaboravim. Magnet je taj odlična stvar. Dobro si se ovaj put setio. Si onom našao, nisi? Jedna matica ima dobro. Matica? Aha. A platna? Ne, sam matica. Drži. Sam matica. Radi taj naš đavo. Kad ne možeš bolje, dobar je. Loki. Aj, dobar. Dobar je. Možda ima nešto mi sad si ti lično zajebo stvar. Ovo nije bilo ni do magneta, ni do ovog. Jebo prašinu i zemlju. Ali moguće da u kuruzima toliko ima ovih govana. Jebem ga. Koliko ima ti? Po 8. Koliko će imati? Mora imati 8. Čekaj, nemoj ti to sad. Ali možeš? Evo vidite, sad Mire znači dodaje meni šinu. Ja je prenosim do direktora Save koji čisti ovu prljavštinu i otprilike to je tako za svih 8 šina, tako da vas neću gnjaviti. 6 šina su sa maticama, a 2 su sa zavarenim maticama, tako da te 2 šine je lakše skidati. Toliko za šine, neću više stijem, ne bi da bude dosadan ovaj klip, ali ako vam bude trebalo da naučite da radite adaptaciju, otprilike to je to, rekao sam vam dovoljno informacija. Kao što vidite, evo završeni su svi 8 ovih blindi. Ostalo je još da se očisti ovaj poklopac. To sam zaboravio da kažem, u stvari čist je. Šta je? Otvaramo. Pa di si guru ruku? Još malo. Pa nisam... Sam ti uštino? Nisi. Sljedeće što radimo je šta, majstor Mire? Vadimo korpu. Vadimo korpu, dobro, znači jel se skupljač kamena ne vadi se, on se samo obori. Otvoren, sad ima Dobro. 2 šapa, prvi deo korpe ide napolje. Dobro. I onda M10, 2 šapa. Nećemo ovo izduvavati, ova prašina, ništa, sve ovako radimo. Ništa da. Dobro, evo vidjeli ste, sad vidjet ćete šta se odvrće. Mire sa 24-kom odvrće, nadam se da vidite kako to izgleda. Znači to su šafovi koji drže prvi deo korpe, koji je jako zanimljivo vaditi. Čekaj, one šafiće sa strane ne mora se odvije još, jel? Ništa. Dobro. Kao što vidite, sad malo je zaglavljena korpa i Mire je sad na cimanje, zašto je tu upala prašina, on će sad na cimanje nju da izvuče. To će on sam da radi. Evo vidite, sad je slobodna. Evo imamo jedan dobar kukuruz, pogledajte kakav domaćinski. Sada bi ovdje ja trebao da pomognem, sad će biti da zanimljivo, ali Mire je jak, može on sam donekle. Ajde, tamo si ukrstio, ajde. Ništa, ako nema čokova, Savo pregleda, izbaciš čokove i to je to. I tako se vadi prvi deo korpe i tako se svi ovi dalje vade. Jel drugi deo zašrafljen, Mire? Da. Znači drugi deo je zašrafljen. 2 šapa. M10. Znači treba ti 17. Da. Dobro, 17 gidora, Savo. Produžetak. Sa dugačkim produžetkom. Vidi, stani na gajbu i gore ti je na grlo. Jeste, evo ga. Ovdje je dugački produžetak, daj samo 17 gidoru. To. I sad ćemo taj drugi deo da skinemo, bež Savo da se ne udariš. Evo vidite, sad nadam se da vidite gdje se to nalazi. Malo je dalje, ali može sa dugačkim produžetkom da ga dohvati. Ovdje je još nezgodniji ugao, ali tačno može da ga dohvati. Odlično.
To je majstor Mire voli da ostavi. Idi odnesi onda i ovaj šaf tamo. Ne, kuga stavim. Po osovinama. Daj ovo. I sada se kreće na vađenje drugog dela korpe. Taj obično ide nešto lakše. Evo kao što vidite i sad je odmah krenuo skoro iz prve. Ovdje je napravljena jedna mala greška Mire. Trebalo je korpa da se raspusti skroz. Koliko se ja razumem, koliko sam ja majstor za ove stvari, ali korpu nismo raspustili. To jest dob. Tako da će biti sad malo zajebanije izvlačenje, ali uspećemo, nadam se. Ili će morat Sava da spenje u kombajn. To sme sad da se radi. Sme. Pošto mene niko nije slušao ovdje, samo se na brzinu radi. Poznato je kad Mire i Sava učestvuju u snimanju klipa, oni nisu za snimanje nikako, oni su samo za... Doduše, bar jesu za rad, pa i... Inače, najgore bi bilo da nisu ni za rad, ni za snimanje. Morat ćeš samo. Zato što ne radimo kako treba, Mire. Poklopci su trebali prvo se otvore. Ne, treba samo pusti korpu dole, samo. Kako ja? Da li on to zna da uradi? I vidiš tamo drugi prekidač nadole. Dobro. Treba početi da se povećava ono. Pokazivati na monitoru. Pa ako stišnem ja vidjet ćete vi tu da on raspušta. Ajde. Pa moraš vidjeti, dođeš do 50 će doći. Kada 50... Prekidač napred. Samo ajde. Na dole. Tako. Ajde. Ajde još. Ajde. Dokle je došao? Do kog broja? Ne može više. Ovo je, sad je krenuo. Ne radimo ništa redom, Mire. Krenuli smo previše opušteno. Ja znam da mi znamo to, ali ovo je baš previše opušteno. Ništa nismo pripremili, nismo otvorili poklopce sa strane. Pazi. Izvađen i drugi deo korpe. Sačekaj da vidimo. Je li tu sve u redu? Amir, šta ti tražiš, šaf? Maticu? Mostogradnja. Hoćeš duvaljku da očistiš ove žljebove? Ha? I šafciger da prvo malo. Fali mi šaf jedan. Mati, cel šaf? Šaf. Cel šaf? Kako si to uspeo? Pa znaš onaj. Aha. A gdje mogu ispasti u pičku metru? U grlo. U grlo? Aha. Ništa, kad se bude pustilo ispašće. Sada se izduvava, vidite ovi nosači gdje legne korpa. Tako da sad kad budemo vraćali, nadamo se sve će zaglavljivati da će ići lako. Kao što je Mire izduvao ove nosače korpi, ja nisam drugi ni dono, ja sam se zapričao. Gdje se šafi, dobro je taj. To je taj. Taj kraj meni napred daješ. Ne možeš ti samo, ne možeš tako. Ne možeš ti to, čekaj. Sad je zanimljivo. Ajde.
Može ovo se zavući. Hajde stavim na sredinu. Jel to? Evo vidite kako smo to rešili uz pomoć ove šipke. Sada će majstor Mire da zavrne ova dva šafa. To su 10 mm 17 ključ. Jel to? A? Pa šta gledaš onda? Ne vidim rupe, a ono guba zaklonila. Evo, majstor Mire ne vidi rupe. Tako vam je to, dragi gledalci, kad dođete u te godine. Može. Evo, vidite taj šaf kako izgleda. I stani. I sad ovaj s druge strane može. I to je otprilike to što se tiče prvog dela korpe. Nije prilike. Sada ubacujemo drugi deo. Ovo je prekinuo, kako ti rekao, stani. Sad ovdje vidite kako je Mire ovo namestio, ovaj klizač njegov. Daj samo gorenac. Sad je palo. Šta je? Da stegne to da ne pada. Sad je previše, ali... Drži ovdje. Gdje? Cijev samo. Evo, držim. Eto, viš da ne valja to. Nemoj samo gura. Digni cijev. Ne vredi. Cijev drži samo. Izvuci cijev. Baci. Da, ovo vrati. Sada je montirana žitna korpa. Još je ostalo samo da se naprijed oni đavoli zakače. Pogledaj ti da tu još nešto nije ostalo. Sljedeće što se namešta, to su ovi brisači, to jest oni ne dozvoljavaju da se mota slama oko osovine na ove osovine od doba. Sad će to majstor Mire da montira, a mi ćemo da mu pomažemo s jedne strane. Sad ne znam da li ću moći, pošto ja obično s druge strane držim kontru. Sad da li ću moći da snimam, vidjet ćemo. Sad nažalost ne znam da li vidite, ovdje sa strane Mire mora da drži taj šafić, ali pošto nismo skinuli ove limove, ništa se ne vidi. On je dosta tvrdoglav, neće slušati. Daj, i donesi mi 13 ključa. Svejedno ovo mora da skine da bi zamenili remenicu. I vidi su mi tamo rukavice negdje. Sve ove limove, poklopce, vratanca od doba, to smo trebali odmah na početku otvoriti, međutim, pošto ja sad ovdje više snimam nego što radim, inače potpuno drugačije radimo, ja inače ubacujem korpu, izvlačim korpu, to je segmente, došlo je do malo, kako kažem, konfuzije, a inače Mire i ja uživamo da radimo ovako prljavo, evo vidite kakvi smo se zaprljali, tako da ovdje će se još svašta dešavati, ali šta je tu je, tako smo radili. Konju. Vidite, ovdje iza se nalaze ti šafići, sad to Mire će pokušati da napipa. Ne pijem ni šolje, ne pijem ja pivo. Pijem ono... Poklopat ćemo da skinemo, zato što to je trebalo prvo da se skine, ali Mire neće da sluša. Jer tu mora da se kači ova... Već sedi.
Neće da skine limove, jebi ga, sve radimo kontra. Kako su ovi došli, jebi ga, mi sve radimo na opačke. Pa, nek šta će. Kad vide još sve ono kako smo izduvavali kontra. To se tako ne izduvava. Pa mora. Da vidimo kad se otvori sve. Tu. Jel si pokazao to? Da. Dobro je, daj sad da mogu da vrtim. Kad imamo 5 ruku. Jel ide? Ne, stani, evo. Nešto nije u redu. Izgleda smo opet promašili. Snimaj ovdje sal, vidi. Snimaj Mire, to je ruku. Snimaj Mire, to u glavu urda. Sad daj ovdje kontra. Još jednu maticu zavrni. Ajde. Ne, može, stegao sam da. Je gotov? Doteže se, još ostaju da se ovdje nameste ova šinica, znači to sad to služi da se otvara i zatvara, da se pojača izvršavanje kada se radi ječam, tritikal i tako te gluposti. Savu ću pokušati ovdje iskoristim, pošto mi je debela ruka, ne mogu da zavučem lepo ruku, sad će Savo pokušati osigurač da namesti, ali nešto mu izgleda ne ide. Ovo mu ide kao petica iz matematike da dobije. Daj meni ovam. Možda nišaniti. Drži ovo sam, daj meni tu špentlju. Probaj kjelo. Ej! Čekaj, jebe ga, nemoj zajebavati, viš da ga ovdje ja sad njakam. Evo ga. Pusti. Evo ga. Zajedničkim snagama Sava i ja smo uspjeli, nadamo se da je Mire s one strane uspio. Objašnjam. Pregrada sebi otvorila pregradu grla. Služi da se ne vrati. Čemu služi? Ako povrati klip da možda propadne ponovo nazad. Klip. Zato se skidaju. A sad se stavlja da ne vraća slamu tu. Dobro je. Mire vratio limčinu. Gotovo. Sljedeće je menjanje remenice za velike obrtaje. Treba stavimo remenicu. Treba da raspustimo ovaj španer i da stavimo remenicu. Nadam se da nešto vidite ovdje. Španer se ovdje raspušta. Ali mi smo našli ključ, neki dibidus. Tako da će jako biti zanimljivo. Evo vidite, sad sam raspustio španer. Vidite, kaiš je raspušten. I koristim 19. To učim Mireta danas koji idu gdje ovi ključevi, pošto me ceo dan zajebava. Sa 19-kom se odvrću ova 3 šafa. Evo vidite. Sad ćete da vidite kako to izgleda. Evo. 1,
2. Sve vas pustite da mi sami radite. Nemoj, možete. 3. Kao što vidite, sad sam to raspustio. Ta 3 šafa ostavljam na točak da ne bi bilo opet mostogradnja. I pokušat ćemo da skinemo jednom rukom remenicu, pošto snimamo ovo sve. I to je vrlo pametno od mene. Sad sam uštinuo ruku. Sada vidimo kako ćemo nikako. Sad će biti zanimljivo. Sve sam uradio kako ne treba. Evo, uspeo sam nekako. Ne daj Bože. Ovo nikad ovako nemojte raditi. I skinuta je remenica. Sljedeće je skidanje ovog kaiša koji ima 4 žile, četvorožilnog, i stavlja se petožilni kaiš. Znači to isto da znate, ako budete sami prvi put radili, pazite. Mi to već radimo 100 puta. Mire je radio par stotina puta. I da, naravno nije ista dužina, da bi se postigli veći obrtaji, pošto nam trebaju preko 900 obrtaja. Kad se ovaj stavlja kaiš, lako je, zato što ima 5 žila i vođice, evo kao što vidite on legne kako treba. Kad se stavlja onaj za kukuruze, to je malo razlika, to je malo komplikovanije, sad to ne mogu vam objasniti. Uglavnom tamo treba paziti zato što jedna prva bude prazna. Ali bi trebalo i naslepo ovo da namestim, pošto znam napamet kako to izgleda. Evo ga. Sad ćemo da vidimo kako smo preradili. Sad, da li treba ići remenica ili kaiš? Sad sam to zaboravio, tu sam pre imao njake. I ja mislim da treba remenica. Sad ćemo da vidimo. To je ova mala remenica. A Mire zna da ti kaže? Mire zna, vidite, neće da mi kaže. Naravno, ovdje je jako nezgodno za rad nekog od 130 kila. Mire zna, zato što on je majstor. Kao ona životinja, vidite kako to treba u stvari. Samo on je teo mene da zezne. Ali pošto ja ipak imam to iskustvo da stavim remenicu, poslije ne bi ni majka Isusa navukla kaiš. Dok sam ja proveravao, Mire je uskočio u pomoć i namestio je na rupe. Hoće da se pravi važan, naravno da ja nisam majstor u rangu njegovom, ali on to voli da se pravi važan, tako ću ja sad sljedeći put, kad budemo išli na ACS po dešavanje, onda ću ja njega da snimam, on će to da radi. Neće. Pa ćete da uživate. Evo, vidite, on to neće. Mire je to, vidite, namestio odlično. Izvoli. Izvoli ti, evo. Ježi. Evo, stalo je stegnu sa pneumatskim pištolom. Stavimo na trojku i još jedan krug provera ponovno. Kompresor ugašen. Nije. Ima vazduha. Moraju paliti. Pa ne znam. Aj, dobro. I to bi bilo to što se tiče kaiša. Sljedeće je puštanje osovine u grlu. Sad će vam to Mire pokazati kako se radi. Znači, imamo položaje, otpušta se ovaj sigurnosni šaf. Evo ovdje Mire obrišao u sliku da malo pokažem to. Evo vidite, tu ima slika, znači za kukuruz i za pšenicu koji su položaji. Ovdje treba na 112 da bude, ovdje na 89 za kukuruz. Znači mi sad vraćamo na 112, treba bude visina ovog federa. Vidite sad taj lin, dođi sad drži ovam kameru da skinem ovaj lin da pokažem kako se to radi, pošto ne mogu s jednom rukom sve. Evo vidite, to je sad taj lin. I da jedan i drugi odjednom skinu, to se baš ne radi tako, ali
ja sam malo za ove procese. Da je ovo jesenas baš izduvano kako treba, vidite, ne bi bilo ovog prljavštine, ali šta je tu je, dobro je. Hydraul 17. Znači mora se otpustiti ovdje ovi klizači da bi se pustila komplet ta osovina i cijelo grlo. Evo vidite sad kako je spala. Nadam se da je Sava snimio da se pustila do ovog osigurača. Jako je bitno da je Mire otpustio i onu stranu, da se ne ukrsti ponovo kao prošle godine. Izgleda jeste. Da, to je samo jedan položaj kad je žit. Pa dole skroz ovdje na šlicima. Evo sad je i ovdje dole. Koliko imam posto kamere? 52. Znači merimo ovdje visinu do platne. Znači treba da bude 89 je trebalo da bude u kukuruzima, znači bilo je vidite oko 90, sad treba da bude 112. Sad će to Mire. Zašto se to Mire raspušta? Zašto u pšenici bude slabiji feder? Da bi ti pitao. Kaži radi gledalaca, znam ja zašto. Mase. Glasnije jebi se. Zbog mase. Tako je, zbog mase da se izdigne ako slučajno nešto se Da desi. propusti lakše mase. Da propusti, jest. Ali Mire ne želi da podeli svoje znanja sa vama. Ne vredi. 110. Još dva puta, ajde. Dobro. Evo ga. 112, to je to. Nema ne pajser. Ajde. 2 mm mora da budu dignuti. Odiš malo šafiće. Šafići se otpusti. Ajde izmeri. Nećemo ključ moći izvati sad. Kako? Nema šanse. Čekaj, vidim šta je ova prljavština ovdje. To je to. Da. Šta sad montiramo? Kupljač prašine. Skupljač prašine koji je sav od prašine. Jel treba pomoći? Ajde šipku. Izvuci malo napolje. Još. Sad. Nije da sprem rupe. Izvuci malo. Jesi ti dovoljno otpustio feder? Pa šta imam dobro? Nije uopšte da sprem rupe, vidi. Ni blizu nije. Ide? Da. To je to. To je to. A di su ostali šafovi? Tu u prašini. Kako to stežemo? Na osjećaj ili ima neka mera? Kad se postavi gore pa se zada doba. Što manji zador ostvariš, sve bolje.
Dobro. Ajde, držim ja penjisti gore. Pusti. I jel sad ih šteluješ odmah? Ili kad, ne razumijem? Ne mogu sad. Gdje kad treba? Iznuti sam, provjerim koliko je zazor i možda i ne treba, jer sam otprilike. Ostalo nam je još da zamenimo predsito. Sad ćemo da vidimo kako to majstor Mire radi. Ovdje je prilično mračno. Viš, opet je od jesenas ostalo koje kakve gluposti, koliko god da smo ga izduvavali, njakali. Šta ti radiš? Skinem sito. Pa ne sito, čoveče boži. Samo predsito se menja, diću sito. Nemoj ništa rad bez veze. Kukuruzna ili... Pa to je, nije to kukuruz, to je žitno sito. Joj, ne diraj ništa, vrati nazad. Samo ono predsito treba se zameni. Kako nismo menjali žitno? Pa ne menjamo već 2 godine zato što nema senzori, ne može onda da se podešava iz kombajna. Ne može motoriz da se na ono poveže, nema rupe. Malo će se produžiti ovo. Daj šalfa, idi. Druga strana. Sa druge strane jastuka. Jel možeš s ove strane? Mogu. Evo ga, evo ti ključ. Da ne propada negdje. Dobro, jel možeš ti to povući sad? Gore, dole prvo malo, to. Vidiš ti ovdje gdje ja stajem? Da. Može tako. Malo levo, tu, ajde. To. Drži ovo. Pa to. Ja sam vučem. Evo. Izvađeno je kukuruzno predsito, vraćamo ovo pšenično koje je sitnije. Evo ovdje možete vidjeti majstor Mireta, on sad ispravlja donja sita gdje su krive ove ušice. Tako da to obično ne radimo svake godine, ali prošle godine smo imali jako različitih kukuruza od par stotina kila po hektaru do 9 tona, tako da je bila su otvorena predsita pa je upadalo i kukuruzovina i svašta pa je se iskrivilo. Sad će Mire to namestiti pa ćemo preći na postavljanje prednjeg predsita, to jest jedinog predsita. Sad majstor Mire, kao što vidite, montira predsito. Nisam htio ovdje da vam snimam ovo sređivanje ovih sita, pošto to Mire nije u standardnoj adaptaciji, tako? To se radi svake... Mire zajebava, ali nema veze. Ajde. Sad će morati više sam, zato što
tu nema mnogo mesta za manevre, ali evo, nekako sam se zavukao. Kao što vidite, kad je sve kako treba, vidite, to jako lako ide klizi. To obično dok je nov kombajn sve dobro funkcioniše. Šta je bilo? Kad je očišćeno. I kad je očišćeno, da. Pazi samo ovdje glavu. I sad će Mire to sito namestiti, ja ću mu dodati šafiće da zavrne i spremni smo, da. Sad treba se digne, ja mislim. Tako. Evo vidite kako to sve stoji. Šapić. Šafić. Evo ga, majstore. Jel na rupi? Nije? Zakačo majica za sito pa ne mogu da se pomerim. Ne sam toga. Ne bi rekao. Sti uopšte na rupi? Jeste na rupi. Ali to toliko lufta ima? Šta sad radi? Opet sam udario kamerku. Je li bole? Ne znam, mislim da je ne bole. Jesi opet uvlačio? Jesi opet upecao za majicu? Nisam već si na ovoj šipki pa žulje. Znači bolje da ljulje. Aj polako. Noga malo ovamo, tu. Pa aj polomim nogu. Kako si njež. Pazi lobanju. Jebem tu ovaj. U vobanju. Koji je kura, sad nije on toliko visoko. Pa jeste. Sad si ti navikao na taj život u kombajnu. Kako se ne izgleda, lepo unuci. I sad da ga oštela. Da. Otvori malo i ova sita da vidim da imam neko poređenje. Sada otvaramo, znači, ova Warrior sita odokativnom metodom i predsito se otvara također odokativnom metodom i to je na ovom kombajnu jedino što otvaramo mehanički. Ovo ostalo sve može iz kombajna i on sam radi, sam podešava kompjuter, međutim ovo predsito se mora mehanički otvoriti sa ovom cepčugom. Otprilike to je to, Mire, mi smo završili. Tako nešto. Dobro. To bi bilo sve što se tiče ovog klipa o pripremi kombajna za žetvu pšenice i ječma. Hvala vam na gledanju, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove i komentare, delite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!